živom čoveku ljubav možeš da pružiš na mnogo načina. U pokojenima na samo jedan. Zagrli ih jako i celivaj svojom molitvom. Čovek u ovome svetu ima mnogo uteha, a upokojeni samo jednu, to jest našu molitvu. Molitva za nekoga pokazuje koliko smo ga zaista voleli. U našoj krvi su nebrojeni preci, sa njima je i deo nas otišao Bogu. U nama su isto i oni čija krv ne teče u nama, ali teče ljubav i sveto sećanje. Ne zaboravite, njima su jako, jako potrebne naše molitve i ljubav. Molite se za upokojene. Molitve za upokojene prihvataju anđeli i sveti i one izlaze kao tamjan pred Božji prestol. Dajte mi svoju ljubav i vama će jednom biti potrebna. Otac Visarion. Telu treba dati ono što mu treba, to jest hranu i ostalo materijalno, ali i duši ono što je za nju hrana, a to je duhovna hrana. To je reč Božja. Patrijarh srpski Pavle. Ništa ne nosiš na onaj svet osim svojih dela. I sve što ispovediš, zato ne odgovaraš. Svi ljudi greše, ali se svi nekaju. Za malu stvar uđeš u pakao, a za isto tako malu stvar uđeš u raj. Starac Sava Rukumijski. Kada služimo pomen za umrloga, da li njihova duša to osjeća? Ako služimo pomen, to je kao da nekog utamničenog izvedeš na dnevnu svetlost da se prošeta. Ako se za njegovu dušu služi liturgija, tada će leteti kao orao. 7 takvih liturgija imaju još veću moć, ali 12 liturgija za njegovu dušu izvodi iz pakla dušu svakog grešnika, izuzev ako je celog života hulio na Gospoda. Za njih ne vredi ni da se molite. Samo milosrđe da činite. Kada biste znali koliki je blagoslov od božanstvene liturgije, sakupljali biste i prašinu sa poda crkve da njome omijete lice. Starac Gavrilo Gruzijski. Veliko je pitanje sadašnjeg vremena za sve pravoslavne hrišćane. Crkva će opstati, ali koliko će nas još uvijek biti u njoj, izdržavši snažne napade nečastivog koji pokušava da nas odvoji od crkve. Jeromonah Serafim Rose. Najgore je stanje očajavati zbog prošlosti, osjećati se nesigurno u sadašnjosti i plašiti se budućnosti. Treba da se iskreno kaješ zbog grehova, da se na svaki način popraviš u sadašnjosti i da svoje uzdanje u veru, u buduće spasenje, položiš na Boga. Tako svaki grešnik postaje svetac. Starac Kiril Pavlov.
Jednom je otac Filaret došao na ispovest, ali se kajao slabo, površno. Hteo je da se pričesti, ali pošto se skoro ispovedao, mislio je da nema veze što na ispovest dolazi tek tako. Otac Kiril ga je s tugom u glasu pitao: "A gde ti je dubinsko pokajanje?" Filaret je promrmljao da se skoro ispovedao. Starac mu je rekao da je lepo što stremi češćem prečešćivanju, ali da mora biti oprezan. Nikad ne smeš da zaboraviš da je na gozbu ušao samo onaj ko je imao svadbeno ruho. A sjećaš li se koga su izbacili sa gozbe? Ako si se loše ispovedio ili još gore pričešćuješ se bez ispovesti ili još pristupaš formalno, nemaš svadbenog ruha i nisi na gozbi u svečanoj odeći, nego u ritama i prljavštini. Starac Kiril Pavlov, spasi Gospode ljubavlju svojom. Kada su došli kod starca Kirila Pavlova i počeli da govore da sada ima mnogo ljudi u crkvama i da se može nadati da je vera u narodu počela da jača, otac Kiril je zatražio da napune kantu vode. Kada su je napunili, rekao je: "Ovo je broj ljudi koji sada idu u hramove." Zatim je starac zatražio da se voda izlije, a kad su je izlili, obratno su se vratile samo tri kapi. Otac Kiril je objasnio: "Ovo su oni koji se sada spasavaju." Na zaprepašćenje prisutnih on je odgovorio: "Većina ljudi u hram ide sa rečju daj. Daj zdravlje, Gospode, daj financijsko blagostanje, daj porodicu, daj decu. Vrlo mali broj ljudi dolazi u crkvu sa rečima oprosti mi, Gospode, oprosti mi što sam grešio, oprosti mi što nisam voleo, oprosti mi što sam te zaboravio." I nažalost, većina ovih reči nikada nije izgovorena. Obilazeći hramove dugi niz godina, ne shvataju da u crkvu treba da dođu pokajani grešnik sa pokajnim licem, a ne zamišljeni pravednik koji Bogu čini uslugu time što je u hramu. Starac Kiril Pavlov: "Mi verujemo da čovjek posle svoje smrti ne nestaje bez traga, jer ima besmrtnu dušu koja nikada ne umire. I ono što vidimo da umire jeste vidljivo grubo telo koje je prah, zato što je od zemlje uzeto i opet se vraća u zemlju. Ali ona nevidljiva duhovna sila koja postoji u čoveku, a koja se naziva dušom, nikad ne umire. I zato, posle svoje smrti, čovek nastavlja da živi samo u drugom svetu, ali s istim duhovnim osjećajima i osjećanjima s kojima je živeo u telu, nalazeći se na zemlji. Bog nije Bog mrtvih, nego živih, jer su u njemu svi živi", kaže Spasitelj u Svetom evanđelju po Luki 20.38. Posle svoje smrti čovek nastavlja da živi samo u drugom svetu. U čemu se sastoji smireno mudrije? Smireno mudrije je stanje duše u kojoj je ona
prepoznavši svu svoju slabost i nečistotu, daleko od bilo kakvog visokog mišljenja o sebi, neprestano pokušavanje da otkrije dobro u sebi, da iskorijeni sve zlo, ali nikada ne smatra da je postigla savršenstvo i očekuje to od milosti Božije, a ne od sopstvenih napora. Bez smirenja nema spasenja, jer samo tada sve naše vrline imaju vrednost u očima Božijim kada se utvrde u smirenju. Što smiren čovjek više prima, to je zahvalniji Bogu i svesniji sopstvenog siromaštva. Samo smirenjem se umnožavaju svi darovi blagodati, a samo smireni ne pada, jer se drži niže od svih i nema gde da padne. Arhimandrit Kiril Pavlov. U Lavri je živeo stari jerodjakon. Posle jela sakupio je ostatke hrane i podelio je sirotinji i rodbini. Starac je o njemu ovako govorio. Divan monah. U svojoj keliji ima jedno električno svetlo i drvenu koljusku, a on im kaže: Oče, imamo svega u izobilju, hvala Bogu na svemu. Starac Kiril Pavlov.